Ne mogu, pa ne mogu, ne mogu, odoh ja. Odoh ja, ne mogu. Ne možeš da me otpiš. Ne mogu, molim te, Marina, ajde, bez mene ostala. Vrati se, ne mogu, gledaoci, bez tebe, moja Anđela, molim vas, dragi moj, Anđela Ašanin. Ne mogu. Pa kako si mi, ma kako ne možeš, možeš ti to? Ne mogu, a ne mogu ovo četiri godišnja doba da se mijenjaju svaki dan. Znači, kako ljudi misle više da ja psihički mogu ovo da izdržim? Ja imam 23 godine. Znaš šta, ljudi ne misle. Ja trebam budem srećna. Ja ne trebam da imam ove pomiješane emocije kako je vrijeme u Beogradu ovih dana. Molim vas, dajte nam sunce. Što više sunca nam dajte, svi ćemo biti srećna. Marina. Ali ja znam da ćeš ti biti srećna kada to zasija. Kao gušter. Ona kada dođe sunce, kao gušter, sve četiri u vis, ona uživa, ona peva, ona leti. Ali ne prestajem ništa ispod 20 stepeni. Sve ispod 20 stepeni, meni se ne dopada. I more. I more. Jesi se dogovorile? Mora na planine. Obećala si mi ove godine, vodi me gospođica u Crnu Goru da ja to vidim. Počinjem ja za to u Hrvatsku da se premišljam, tako da možemo nešto se dogovorimo. Razmisli, to će biti fina priča. Da pohvalimo naše žene. Skinite nam očale da ljudi vide koliko si ja žena. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Evo nas u istom paketu sa sve. I hvala Kobazu. Buongiorno. Va bene? Poštovanje, hvala za tvoje najčešće. Kobar, šta ti misliš o vremenu u našem gradu? Kaj si rekla? Šta misliš ti o vremenu u našem gradu? Pa baba, znaš kako, baba. Marta. Baba, Marta, fucker. To je najjače, ali sam sad iz fazona. Marta! Fucker! Marta, fucker! Skapirali smo. Ma samo lomi, samo lomi. Ćao, Marta. E, inače, Koba, nešto sam imala obavezno, manje više da pomenem juče u emisiji, pa si mi ti spomenuo da se to zapravo desilo juče, da je to taj datum. Pa što je zapravo htio da mi kažeš, da vojnika na Kosovu? Da, Andrej, onaj, kako se zove, Sandra Beše zove, ruski, onaj dobrovoljac koji je 99. došao na Kosovo i Metohiju se bori protiv neprijatelja, juče je sahranjeno centralnom groblju. Eto tako. Nikad nije dobio srpsko državljanstvo. I nikad nije dobio srpsko državljanstvo, da to isto kažemo. Eto, ima stvarno... Ima raznih stvari. Ima raznih priča, ali ima naravno divnih ljudi prije svega, pa samim tim vi gledate vaše divne ljude i špice, jeli? A to smo mi. Za vas danas imamo poslasticu, nevjerovatno divne, prije svega humane ljude. Možda tu i po neke kolege. U raznim nekim smislovima kolege. Smislovima. Smislovima, smislu, smisli. E, kako volim, sad nisam ja jedina sa mojim lapsusima, dođe Marina. Čak šta više, a ne može, čak. Čak šta više, ne može. Ili šta više, da? Bolje ovo šta više, meni uvijek od čak zvuči šta više mnogo bolje. I bolje više, uvijek više. Uvijek više. Oćem uvijek više. A samim tim, pošto Red televizija se ovako generalno širi, dobijamo neke nove ljude, neke nove situacije, vjerujte mi, postaćemo veliki i idemo ka tome. E sad, pošto je špic malo drugačiji, mi smo doveli jednog drugačijeg člana Red televizije, koji je sad počeo da se razvlači ovako ujutro. Ne znam da li znate o kome se radi već, ali mislim da je vrijeme da ga uvedemo. Evo ga, ne znam, je li spreman ili... Gospodin mora biti spreman sa nama. Mogu da kažemo, molim, da kažemo sam. Sa nama, Rade Ćosi! Dođi, dođi. Nemoj da nas ispališ. Evo ga pogovorio. Čekam da bude... Ok, smo dobrodošli. U pesnu smo se. Rade. Ovo je... Gospod. Ovo je gospodin. Rade Ćosi, možeš da sjedeš. Reid Kozik. Reid Kozik na Facebooku. Kozi je pomalo smotao, nema meni odmah se glas izgubi. Čim je Rade da će ovo da smutno se radi? Jer će Rade da priča, znamo da će Rade da priča. Ne, moram da sednem, jer će ući. Da, ući će, ući će. Pre, jel će doći? Oće. Ali reci ti, Anđela, kakav je to profesionalac? On vodi računa o svemu, ko će doći, da će ući, kada će sesti. Ovo je više. Televizija ti uđe u krv isto, znaš, ono, nije ti to baš... Da, čim kreneš da radiš, odmah se događa, sve se događa. Aj, filmove kad snimaš. Nemoj da mi imaš, nisam zbog toga ođe došla da nas. Strašno. Vidim, ja već da će meni ne stajat glas kroz ovu emisiju i te kako. Ništa, ti otvori usta, Anđela, ja ću da nastavim sa ovim što se radi danas. Mogu ja i da izađem, bratko, pa ti ne znam. Stani, evo, stani, uzbiljit ćemo se, mogu se uzbiljimo njega. Što zbogađa, ovo ćeš, evo. Samo da se ne rasplačemo i vidjeti. Da, krenemo od razvlačenja, ajde, to je nešto što se najskorije dešava, nova emisija, ekipa fenomenalna, znači da su realno fenomenalni ljudi. Da pomenemo Pandu prvo, Panda je naše energetsko polje Red televizije, tako da samim tim moramo, samo lipe. Srž, srž. Da, on je ona loptica u avokadu, on je ona G tačka, on je sve, brate, to je naš plan. Ali tu su također Iva i Filip. Filip ima svoje ta karakteristična javljanja, s ulice, iz kontejnjera, iz fontana, kako samo on možete iznese.
Iva divna kao i uvijek. I sad kako Rada će osjeći upada? I tu je i Rada. Da. Kako ne, Rada misliš upada? Tu ili u ovoj emisiji? Možda ja vas ne. Ja ću da izađem na par minuta dok Anđela završi ovaj monolog. Brate, kao ima neki glumci tako kao Anđela koji... Ne, mislim... Ne, pa može Anđela da bude lagano. Ne mislim ništa loše, nego hoću da kažem, preuzmu tako banku, ono i to traje već neko vreme. Mislim, ono... Šta je bilo pitanje? Ja želim da opuštim ovu banku. Nema, ne, ova banka je opušta. Šta je bilo pitanje, Jelić Osić? Kako ti u razlačanju, okle ti tu, zašto si ti tu? Kako je počelo? Naše čuveno pitanje za početak. Kako je Rade sve počelo sa razlačanjem tobom i Retelevicu? Ja ne mogu da se prvo namestim. Ovo je izuzetno užasan, užasno nije udoban. Ovo niko do sad pođe, reka nije. Znači, prije svega ovdje su se ljudi vas došeđali kao da im je lijepo i vas da kažu, ej, ja bi da ostanem da blejim ovdje posle. Verovatno zbog vaše energije, ali ne zbog... Ne, ostanem tu. Vidje, ova je stuki za tebe. Ne, misliš da stavim dva kao? Pa ne moraš dva, nisi vala ti tu sad nešto prestat momak. E, sad se naslovim. Opusti se, da. Ne, nešto sam se ukočio ovih dana. Pa bolje mi je, ali nije mi to... Svi smo ukočeni, da ti kažem da izgleda nešto... Ne, Marina, ukočio sam se, ne mislim kao, što si ti mislila? Da ti se leđa ukočava i meni isto što ti je. I ne mogu da se sagnem i to možda zbog ovoga, ali ne, u posljednje vreme gledam neke ugalne garniture i sad, mislim, stvarno ih gledam. Izvini, ali umirat ću toko uvijek. Ovo je recimo neka jeftinija, ono, od 30-40 hiljada, u ove što su kao, ono, normalno udobne su 150, a ove što su ekstremno udobne su 400, razumiješ? Znači, nema uopšte kao normalno kao cene, ono, tako da, što tako ću kažem, nemojte da kupujete ugalne garniture da bi spustili cene, da bi ja onda kupio po spuštenoj ceni. Molim vas, ako ste radili, nadam se da ste kupili. Ako kucate kod, radit će osjeći, dobijate 50%. Ne, nego dobijate plus, ne, kako se kaže, popusti, dobiješ minus. A kad dobiješ plus, onda ukucaš kod, dobiješ plus. Znači, svi ti naplate više, jer uništavam. Samo sekund, odakle ti u razvlačenje i zašto si ti u razvlačenje? Tako je, to je inače trebalo da bude odgovor na ugarne garniture. Pa ja sam, Anđela, ja sam krenuo to da radim nedavno, pre meseci nešto dana, pre meseci 6 dana, 23 sata i 49 minuta. Oni mu vod, reklama. Ispred sebe. Krenuo sam to da radim u smislu, trebalo da budem samo kao neka podrška, spoljašnja podrška, da tako nazovem. Kao šesti igrač u basketu ili kao rezervna devojka, kako god. U tom smislu, ali nekako smo se mi svi dogovorili da ja treba da budem unutra. Na ugaonoj garnituri. Aha. Od 34. Tako da... Ne ginuti te ugaone garniture. Pa ne, tamo je isto neka. Tako da, eto, to je to. To nemam šta da kažem. Mene zanima da te pitam, kada si krenuo taj reporterski... Samo tekno, izvinite. Kaži. Jel mi imamo ton? Ja dobijam porukice da mi nemamo ton. Hoćemo li da puštimo? Imamo after party ovaj film. Nismo imali ton. Mi većinom ljudi govore da nas niko ne čuje. Ovo moguće. Pa ne znam da li ovo da radimo do tada ili... Da ne trošimo pitanje ili da puštite neki VTR-a koji je već tako. Imate prvi VTR u košuljici. Ajde. A Jesse, brate, što činiš? Evo ništa, ti i ja bez veze. Aj, sad se ne dovezuje, a? Pravi se kažete, ništa nije dovezuje. Da, zdravo, evo, ja sam sad došao i čekao sam da se ovo... Ne znam, jel se preznoio sad ili budeš? Ne, neko... Ko Rade se znoji, ja plačem, ti se smeješ. Da, ne znam... Ne, ali pazi, ovo može sa pantomimom i mimikom da se država. Znaš, ono kao, Rade Ćosić u razvlačenju. Kako god... Kako god vas vozi ta priča. Da, nego sad, jel možemo da pričamo? Pa ti priča, ali mi se ne čujemo. I dalje. I samo se pravimo kada se ništa dešava, zato što idemo live, razumiješ, i ti moraš da... Ali ćemo moći nekako da rešimo. Pa vidiš da rešavamo, ideš live, nema tu, oni rešavaju dok mi razgovaramo. I mi idemo, tako i događa se. Ali znaš kako, mi smo... Super, e! Mi smo bre, tako i nisije gabirali. Super, bolje da uvodimo onda posto drugog sada. Dok se ne reši, pa da počnemo i sa Radetom da... Ne, pa nemoj da... Nego reci ti meni. Da me završimo sa mnom dok ovaj zvuk dođe. Ajde, stvarno, gledali smo ovaj after party, pa sad ako neko čita Susana, ako se neko baš tako istripovao i ta priča. Hoćeš možda neku opširniju priču, ja se izvinjam što prekidam. Ali ja ne razumijem tipa, vidiš što radim. Pa ja ne mogu na ovom da se namestim, razumijem. Kao bolje da sedim na sto, nego... Ne, Marina... Ma da možda da zaigraš, možda je nekako realni. Hoćemo da se zamijeni, možda? Nema, ne, nego nešto mi nije ovdje, nije mi... Ja ne mogu. Ako padneš, ja ću te pridržati. Ne, ovo sam, nemoj mi. Našao sam, evo, ovo mi je okej. Jesi, je li okej? Marina, možeš samo malo naprijed?
Ne, ja ću malo nazad. Ajde, čekaj. Brate, pomjeraš na scenografiju cijelu. Uspi koba za radim. Ovo sam već postaje smiješno. Režija možda je slavio nešto. Nema tona, scenografija nema. E, na što sad ljudi misle? Svašta. Svašta misle, radit će osjeć poludio. Ne, okej, ništa, namaste, namaste. Šta poludio? Da im ja poludim. Sad iskrivio si sve. Nema veze. Ovo mi je dobro, znaš zašto? Izvini, Anđela, nego pazi koja je fora. Ok, garnitura, ništa, ali hoću kažem, malo, znaš, ne mogu da vidim, nekako mi, nije mi dobra pozicija, vidim tebe, vidim, hoću kažem, ne vidim Marinu, vidim Marinu, ne vidim tebe, a ovako sad, kad sam malo ovako postavio, nekako se obe vidim. Sad nas vidiš. Ali opet si se vratio sad, kako si prišao. Ne, pa to sam sad ovako. To sam samo ovako. Ništa, mi se i dalje pravimo da je sve okej. Jel tako? Tako da dok to radimo. Ne, nija ne. I samo da mi kažeš. Da imejte žarka da se i on malo ne tri. Nećemo žarka da idemo krema potrebe. Gospodine, šedite, uživajte, možemo kafu da vam donesemo ili nešto ako nam treba. Nama je zaista žao, ne verujemo šta se događa. Ne, stvarno nije fair, razumiješ da se ja ne čujem jedini i cela emisija će posle kada izađem da oni naprave. Ne, pa ti si novi. Ti si do kraja. Ti si novi, ti si novi na ovoj televiziji, ti trebaš ovo je jedan izuzetno težak trenutak za čovečanstvo. A sad Marina, dođe ovdje na 107. Kao, gde si bio 19. septembra? Ne, pričali smo o ovome after partiju, pa kao, ajde da uvedemo malo u priču nas dvije ovdje. Ajde, inače, ta tvoja gluma, gdje si ti s tim druže, šta radiš? Jesi ti glumac više uopšte? Što je ovo? Ne radiš ništa. Šalim, kako nema zvuka, pa možemo ovako upuštiti. Ma da, možemo bukvalno, evo, kao da ne pričamo ništa. Na kafu playmo, razumiješ? Evo si sa Marinom i Anđelom na kafu, znaš šta ti imaš nama držeks? Pa da, ne bismo ovako pričali. A što si u horoskopu? Sa 6 metara. A ja sam isto, super, čao. Stvarno? Jeste, da. A to vidiš. A ti si Marina... Devica, strela, zmija. Dobro, tvoja glumačka karijera. Da, ba ne, ti si... Pa ćemo opet da ponovimo kad se vratiš. Sve ovo što kažeš, znaš. Pa ne, glumačka karijera ide nekim, da kažem... standardnim putem, tu ne možeš ti sad Anđela kao sad ti kao ja sad ću glumim ovde, ovde, ovde i ovde. Ima mnogo ljudi koji to žele i onda na tom putu gdje ti hoćeš da glumiš kako ti hoćeš, ne može, jel tako? Ti moraš ovo ponovo da nam kažeš, e? Kako sad to da ponovim? Dakle, ako ti hoćeš da glumiš kao ti sad hoćeš da glumiš, stalno i da budeš i u ovoj, u ovoj seriji, to je nemoguće, zato što ti ne poznaješ sve te ljude. Drugi ljudi drugačije posmatraju na toj tvoj glumački talent ili šta god. Neki ljudi kažu da nisi dovoljno dobar, neki kažu da si sjajan, ali da nisi za tu ulogu, neki kažu imaš neku kintu, zavisi, sve zavisi. Znači ima milion različitih situacija, neki te smatraju previše pametnim, neki te smatraju previše glupim, to sad zavisi u odnosu na to s kim razgovaraš. A postoji taj moment kod vas glumaca da bude da ispane kao često za vas? Kao stavljaju vam lipe, vam te etikete i osobine prepotentnosti, može tog izigravanja? Pa ima, kao i među svim Srbima i Crnogorcima ima dosta prepotentnih ljudi, ali jedan od njih nisam ja, što je jako bitno. Ja inače pošto volim kao da improvizujem, što možeš da primetiš. Pa čim se isprovizovalo, ima totalno nemoguće. Čim je isprovizovalo ovu situaciju, samo ovako leđere, ona nema zime. Da, pa ne, pa znaš šta. Ne deluješ mi kao da improvizuješ, uopšte mi nisi taj lik. Ne, Marina, ovo je sve smišljeno, znaš, ovo smo mi sve smislili, mi smo ovo napisali scenariju da bi bilo zanimljivo. Da se ne čujemo, da ja guram bracu, ne bracu, kobaz. Kobaz. Bracu, gdje si bracu? Bracu, facu. Ne, zar nije on... Da, nebitno. Što ste mi rekli da je ovo braca kad nije, ja samo s bracom mogu da pušim. Niko ti nije rekao braca, ovo ja znam. Da, ali Marina, ti mi nisi, ne. Ne. Da, uglavnom eto, kao da se čujemo. Mislim, ne znam uopšte o čemu da pričam, jer ne znam uopšte... Ja ne bi samo da... Da. Ja ne bi samo da trošimo riječi, razumiješ, koje bi trebao da pričaš opet. Ma ne. Ali ovako može ne zvuči kada se svađamo, znaš? Ne, ovo neću pričati. Kako ja hoćam da se ovako rade? Marina, upadaj, znaš kao, spašavam. Ja te spašavam, pa malo spašavam nju jer sam neodlučna. Da, ne znam za čiju stranu. Tako je, tako je, rasvolim oba. Da li može da najavimo nešto, da ide, draga režija? Dok se ne vrati s tom. Dok se ne vrati taj zvuk. Ajde, ne, mogu ja isto nešto da pričam kao da deluje da je okej. Pa ti to već radiš, tako da je to okej, ali mi ima režija, da ima nekoga da možemo da najavimo, možda neki snimak. Tako je. Da li možda Marina napolju, imaš neki replay? Pa nešto, ne znam. Okej, ovo izgleda baš čudno. Možemo da najavimo prilog neki, pa kao da bude da smo ga najavili jer se ne čujemo.
Ekipa film rade Ćosić, pa može oba da komentariš. Iako nije trebala, pošto nismo uveli čovjeka, ali dobro, nema veze. Ko je vajsni grutim, gojio se. Pa šta da radim? Šta? Ali izvinite što ovako loše. Ne, lepo je. Neki dinar, nešto imam. Ja se izvinjavam, ali ovo je stvarno... veoma bitno za mene. Thank you. This how much is it? How much is it? How much you want? Is it for something good or? This is sorry. This is one show. We're more interested in the cash taxi, you know. Really? Oh, thank you. We like to make some money. Oh yes, thank you very much. Very kind. And welcome to the Belgrade. Ja sam gotova. I koliko sam para zaradila? A, vidiš. E, šta smo dobile? 30 dinara. Opa, super. I više. E, pa uzmi da si ti zaradila. Sam ja zaradila.